Ja sam u šemi sa Sašom. A, ja sam bio u šemi sa jednim Sašom. Ne, debilu sa mojom Sašom. Me zajebaoš? Ne. Si ti normalan? Desilo se, šta da radim? Desilo se. Jao, ti si već počeo da smaraš. Nisam majkin. Jesi. Nisam majkin. Ono tvoje. Ne, ne, nisam majkin. Jesi, jesi, vidim. Pa kad se ponašamo ko klinci debili, mislim. Slušaj me, slušaj me. Vidi, koliko se ja razumem u ženu, a razumem se debilom, znači samo nemoj da je pritiskaš. Samo polako. Daj joj vremena. Okej? Okay? Dobro, dobro. Eto, sve će okej, okay, cool, eto, cool, eto. Cool, neću, neću. A vidiš, ona meni recimo poslala sad poruku. Šta? U gužvi sam, radim drugu smenu. Ja kapiram da je to poziv, ali tako? Pa je te pozvala? Ne, ali je napisala da radi drugu smenu. Pa da, da nagovesti da je u gužvi. Da, ali je napisala... Je napisala Filipe dođi? Nije. Ha, eto. Vidi, samo polako, samo iskuliraj. E, i nemoj nikako da ideš večeras kod nje. Nikako. Sine, si sir u podvarak. Može sir, tata. E, hoćeš podvarak?